Cilj ove manifestacije je bio da promovišemo stare zanate, a najveći cilj je bio upravo da podstaknemo mlade, da oživimo ovaj stari zanat koji je već dve decenije unazad u izumiranju. Klinci su zainteresovani, već imamo i neke proizvode od njih i nadam se da će da se rode budući majstori ovog starog zanata. Recite mi, vi ste mlad čovjek, kada ste naučili ovaj zanat i da li se bavite aktivno ovim poslom? Bavim se ovim iz hobija, počeo sam 2005. da se bavim čisto iz radoznalosti. Moj djeda se nekada bavio grnčarstvom, on je prestao od 90-ih da se bavi, a ja sam, kažem, iz radoznalosti 2005. počeo i tako sam naučio neke osnovne veštine. Za sebe ne mogu da kažem da sam majstor, ali znam pomalo da radim na grnčarskom točku. Ono što moram da vas pitam, da li se od ovog posla može živjeti kao nekada? Govorilo se recimo da je grnčarska radionica kovnica novca u ono vreme bila. Pa sve više je taj etno stil popularniji i sve više se može živjeti od ovog posla, ali naravno sve manje je majstora grnčarije. Zato smo mi danas organizovali ovaj skup da promovišemo ovaj stari zanat kako bismo produžili i zaintrigirali ove mlade ovde, ne bi se neko nastavio da se bavi sa ovim zanatom. Samo da kažemo još i to, da bi proizvod bio dobar, šta je pre svega neophodno? Naravno, pre svega je neophodna dobra zemlja. Nje ima jako malo i na skrovitim mestima i svi grnčari vole da kriju svoja mesta, niko ne priča gde nalazi glinu. I naravno vešte ruke. U izradi grnčarije postoje skoro 100 faze do dobijanja jednog proizvoda i ne sme da ima ni jedna greška u tih 100 faza. Znači, ako pogrešimo samo u jednoj fazi, nemamo krajnji proizvod. Svaki proizvod se dodirne minimum 100 puta da bi se na kraju, pre nego što se da ovom kupcu. I samo da kažemo sada još i to, gde su vaši proizvodi danas najzastupljeniji? S obzirom da ipak moderno posuđe u modernim kuhinjama zauzelo svoje mesto. Ja sam se više opredelio na cvećarske proizvode, jer sam vidio da svi grnčari prave one tradicionalne posude za jelo i našo sam tržište za cvećare. Cvećarama u Nišu sam prodavao dok sam držao radnju. Sada, u zadnje vreme, već 3 godine više iz hobija, za svoje prijatelje, za poklone, samo pravim tako. Nadam se da ću opet da krenem malo više, da ima naravno i za drugo, a postoji veliko interesovanje.